Dalila i Dejan konačno uništeni i raskrinkani, posle ovoga im nema pomoći, ja se slažem sa Sandijem. Ljudi se prave pametni, a postupci su dokazali da nisu. Inteligentni su ljudi, ali ih je pamet dovela u te situacije. Naveo bih Filipa Cara na prvom mestu, pokušavao je da nam pametuje, opravdao emocije sa Majom, nije ispao pametan u toj situaciji. Drugo mesto Dalila. Prvo situacija sa Carem, znala je kakav je on, i treće mesto Dejan. Pokušava svojim emocijama da opravda neke stvari, a pomirenje sa Dalilom, zna da mu ništa dobro neće doneti, rekao je Fran. Što se mene tiče, razmišljala sam da navedem Milicu, ona se trudi da ispadne pametna, da bi nešto pokazala i uradila, a onda dođe i kaže mi, ja imam 17 godina, ne razumem, nije glupa, a toliko ispada glupa. Drugo mesto je Dalila, ali ne zbog Filipa Cara. Ona nije znala šta će da se desi. Čovek koji se svesno vraća na nešto što mu ne odgovara, zbog trunke razumevanja. Ponovo se vraća na isto od čega je javno pobegla. Za mene je to najveća glupost. Glupa kao noć. Danas sam čula da se pravda Dejanu, čoveku od koga je pobegla da se ne bi pravdala. Prvo mesto je naravno Dejan Dragojević. Čovek koji nije imao snage da ovoj ženi kaže da je stekao 2-3 druga ovde i da ti drugovi idu u paketu sa njom. Čovek pravi pakao sebi svakog dana, poručila je Sandra Rešić. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.